Oduzimanje, množenje, deljenje. Pa nauči, hajde da se igramo i da tako učimo. Hajde da se igramo i da tako učimo. Čega se danas igramo? Vidjet ćete, za ovu igru treba da se podelimo u dve ekipe. Znam kako ćemo. Kako? Postoje pesmice takozvane razbrajalice. Posle svakog razbrajanja, neko ispadne i tako ćemo se podeliti u grupe. Pa to je mnogo dobra stvar. A pošto se takmičimo, neko mora da bude sudija. Pošto smo mi malo stariji, mi ćemo biti sudije, a vi ćete se takmičiti. Jel važi? Važi. Pa hajde da krenemo sa razbrajanjem. Hajde. Ja znam, možemo koristimo pesmicu Eci peci pec. A možemo jedan diri. Nije loša ideja. Eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala pepelica. Eci, p, e, c. Eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala pepelica. Eci, p, e, c. Slušajte pažljivo. Neka svaka ekipa smisli ime i počinjemo. Mi smo plavi sladari, a mi crveni osvajači. Slušajte pažljivo. Neka svaka ekipa uzme jednu malu plavu zvezdu, neka je ubaci u korpu. Naravno, svako mora da ide svojim putem. I prva ekipa koja ubaci zvezdicu u korpu, da dobije jedan poen. E, pazite sada! Priprema, pozor, sad! Plavi, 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 plavi! Pobedili smo. A sada drugi zadatak. Slušajte pažljivo. Uzmite veliku crvenu zvezdu iz korpe. Ko ubaci veliku crvenu zvezdu u korpu, ta je dobio poen. Priprema, pozor, sad! Plavi, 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 plavi. Jaaa! Ovo nije fair, crveni osvajač uvek idu pre nas. Ko gubi, taj se ljuti. Pa pitaćemo sudiju, pitaćemo sudiju. E, potrudeću se stvarno da ovo takmičenje bude fair. Samo moment da vidimo. Dakle, imamo jedan crveni put, imamo krivudavi plavi put. I korpe su na mestima. Aha. Čekaj, čekaj, ovo mora da proverim. Polako. Dakle, crveni put. Aha, dobro. Ajde, idemo sad plavi. Plavi, plavi put. Pa čekajte, pa znate zašto u stvari crveni stalno pobeđuju? Zašto? Zato što je plavi put krivuda. I onda je duži od crvenog, a crveni je prav. E, to jeste problem. Da bi bilo fer i pošteno, ovaj krivudavi put mora da bude malo kraći. Jeste, korpe jesu na istom mestu i isti broj zvezdica imaju, ali ipak ovaj krivudavi put mora da bude kraći. Aha, crveni put je kraći kao što su moje pantalone kraće od tvojih. A jeste, dobro si ukapirao. Dakle, mogu da presudim, takmičenje nije bilo fer. Zašto? Zato što je crveni put prav, a plavi je krivudav. I onda crveni put je kraći, a plavi je mnogo duži. Meni nije jasno, pa korpe su na istom mestu, to nije fair. Da, ali plavi put je duži i trebalo nam je više trake da se napravi. I zato nam treba više koraka da se pređe. Jel ti sad jasno?
Pa ovaj crveni je put kraći zbog koraka. Pa naravno da jeste. Sada mi je jasno. Pa nije isto kad idem kod bake i kad idem na more. Mnogo brže stignem kod bake jer je put kraći. More je daleko, pa je i put dug. Jao, jeste, more je stvarno daleko. Ali isplati se preći toliki put do lepog, plavog mora. I videti sjajno sunce. Ili možda otići negde na izletište i sesti na lepu zelenu travu. I ubrati crveni cvet i pokloniti ga mami. Ili jesti sladoled od čokolade na moru? Sladoled od čokolade je brown boje. Ili videti malu pčelu na žutome cvetu? Ili videti veliku pčelu na malom cvetu? Ili možda videti veliku ajkulu? Velikog kita! Prošetati putićem do malog. Takmičenje je završeno, rezultat je nerešen, a sada idemo u naše veliko zeleno dvorište da se igramo do mile volje. Jeeeee! Idemo u dvorište. Jao, super! Jeeeee! Jao! Idemo u dvorište. Hajde, šta čekaš? Opla! Idemo u dvorište. Hajde, požurite! Hajde da se igramo, da tako učimo. Hajde da se igramo, da tako učimo. Šta je levo, šta je desno, šta je gore, šta je dole. Šta je deblje, a šta tanje? Hajde da se igramo, da tako učimo. Hajde da se igramo, da tako